način. A mi nastavljamo dalje sa upravo medicinskim temama. Pet novih lekara opšte medicine zaposleno je u Inđijski dom zdravlja. Time je značajno ojačana kadrovska struktura te zdravstvene ustanove koja mladim lekarima pruža mogućnost za dalje usavršavanje. A od nedavno i svaka seoska ambulanta u opštini Inđije svakodnevno ima po jednu lekarsku ekipu. A o ovome više ćete čuti od naše koleginice Jovane Stupar. Dobro jutro, Jovana. Evo, čujemo se još jednom danas da vidimo, eto, da čujemo nešto više o ovoj temi, naravno. Dobro jutro ponovo iz Sremske Mitrovice. Pa jeste, zapošljavanje novih lekara i medicinskog osoblja jeste prioritet rukovodstva Inđijskog doma zdravlja. A kao što ste rekli, pet novih lekara opšte prakse dobilo je priliku da svoj prvi posao radi u Inđijskom domu zdravlja. Pa nešto više o tome pogledajte u prilogu koji sledi. Inđijski dom zdravlja prvo je radno mesto mlade doktorke Jovane Lukač iz Novog Sada, koja se opredelila da svoje iskustvo stiče u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Kaže da je Inđija privukla zbog dobrih uslova koje pruža mladim lekarima. Ja sam jako zadovoljna, naročito sa starijim kolegama koji su tu i mnogo nam pomažu i nikad im nije problem da nam objasne i da uzmu par minuta da nam pomognu. Jovana nije jedini nov lekar u Inđijskom domu zdravlja. Zaposleno je pet ukupno, čime su se stekli uslovi da ponovo počne da radi služba medicine rada koja je privremeno prekinula rad. Put do Inđije mi je relativno jednostavan. Prolazim kroz Karlovci, ovaj deo gde nema gužve. Tako da, eto, to je bio jedan od motiva. Onda sam došla, bila ovde na probnom radu i dopalo mi se u suštini, znači, i prostor, i kolektiv, i pacijenti. I negde sam, eto, poželela da ostanem tu i, eto, na moju sreću to se i ostvarilo. Nedavno izabrani direktor, dr. Dragan Đorđević, kaže da je zapošljavanje lekara i medicinskih tehničara prioritet kako bi bili stvoreni što bolji uslovi za pacijente. Stalno zaposlenje, jel, na duži vremenski period, u nekom momentu kada bude bilo potrebe za specijalizacije, takođe ćemo planirati i taj deo, znači da pošaljemo na specijalizacije, tako da praktično za neko napredovanje tu smo. Podršku u novom rukovodstvu Doma zdravlja daje i lokalna samouprava koja ima za cilj da građanima obezbedi uslove za adekvatnu zdravstvenu zaštitu. To je ono što nam je neophodno, a sa druge strane, evo, čuli ste da je i moja negde inicijativa ili kako god hoćete to da nazovete, svakako i razumevanje i saglasnost novog direktora da svako inđijsko selo, nebitno da li pričamo o Jarkovcima, Ljukovu ili pričamo o Beški, dobro, Beška ima, ali ostali nisu imali, da moraju imati svakodnevno bar jednu smenu lekara srazmerno sa veličinom sela. Sve službe Inđijskog doma zdravlja biće upotpunjene specijalistima, a odnedavno svaka seoska ambulanta u opštini Inđija svakodnevno ima po jednu lekarsku ekipu. Zapošljavanjem lekara i drugog medicinskog osoblja potiče se nivo medicinske zaštite na celoj teritoriji opštine Inđija, kao što ste čuli, eto, i u selima, a mladi lekari dobit će mogućnost stalnog zaposlenja, kao i usavršavanja, odnosno specijalizacije. Toliko za ovo javljanje, studio. Jovana, hvala puno za ovo javljanje i zanimljivosti nešto o zapošljavanju lekara i radu ove ustanove. Svakako jedna lepa vest i značajno. Tako je.